baš se trudim i ono, gledam, sve poštojem i propise i co sve da bude bomba. Dobro, vidiš. Da se ne brukam. Sve to normalno, mi smo muškarci, mi smo alfa, pa alfa mužijaci. Moramo pravi sranja malo, majko mu jebem, jeste. A ne bi bilo, brate, to da ono, jel? Da sad ja i ti ono, sve po PS-u i to. Jeste, bro. Jebi ga i voziš taka kola da nije lako da ne povučem. Teško, da. Nije lako da ne povučem. Jel tako?